Evo, kad pitate Novosađane i sve one koji žive u okolini koji im je glavni problem tokom leta, u prva tri sigurno će biti šta? Komarci, kod mene su broj jedan. E sad, kako se javno-komunalno preduzeće Ciklonizacija bori sa komarcima i može li s njima uopšte da se izbori ovog leta koje je, znamo već, klimatski red kiše, red sunca za komarce idealno? E, to će nam otkriti naša novosadska dežavna ekipa i naša Milana. Evo, Milana, da čujemo šta kažu u Ciklonizaciji, tretmani su u toku, koliko oni daju efekata. Miro, kažu upravo ono što si i ti rekla, da taj red kiše, red sunca i tekako utiče na razmnožavanje komaraca, visok vodostaj Dunava, sve to su idealni uslovi da se komarci sve više i više razmnožavaju i teško se oni bore, ali trude se i daju sve od sebe, a detaljnije o tome će nam reći pod parol Ciklonizacije Dario Ćimović. Dobro vam jutro, hvala što ste izdvojili vreme za jutarnji program Radio Televizije Vojvodine. Kad uporedimo ovo vreme sa vremenom prošle godine, odnosno ove mesece prošle godine, definitivno imamo više komaraca. Dobro jutro. Pa teško je porediti uopšte prethodnu godinu i ovu. Prethodna je bila izuzetno sušna, ova godina je ne izuzetno kišna, nego apsolutno kišna. Ali, evo, ja mislim da bi se i građani složili da u urbanim delovima grada smo uspeli da svedemo tu brojnost na minimum, da čak i ako ima komaraca ponegde, a to se dešava da imamo u ovim delovima koji gravitiraju prema prostorima koji ne smiju da se prskaju, kao što je veći deo Kovinskog rita ili Beočinskog rita. Odatle imamo još uvek jaku migraciju, tako da u nekim delovima kao što su Petrovaradin i Kamenica ili ovamo Futog Begeć još uvek imamo malo veću brojnost komaraca i to je ono što ćemo ovih dana čistiti i generalno tretmani na Dunavu, na Mačkovom sprudu, Kamenčkoj Adi i delovima Petrovaradina se svakodnevno rade sa čamac. Koliko puta su se morali ponavljati ove godine tretmani? Pa ako govorimo o Novom Sadu, tretmani praktično od momenta kad su počeli nisu ni stajali. U svakom momentu se sprovodi neki tretman, osim naravno u periodima kada je to nemoguće zbog vremenskih uslova, kada pada kiša ili duva vetar. A u ovim danima koji su povoljni za tretmane, ili se rade tretmane sa zemlje i vode, ili se rade tretmane iz vazduha. Poslednje tretmane iz vazduha imali smo u poslednjih 20 dana, imali smo 7. juna, imali smo 10. juna ponovo helikopterski, pa smo 19. juna imali tretman sa tri aviona koji je pokrio sve te zaštitne zone, tako da praktično odgovor je tretmani su svakodnevni. Sad evo, verovatno se građani pitaju kakvi su komarci u pitanju ovog puta, da li imamo neke bojazni od toga kada nas ubodu, da će nam preneti neke bolesti ili ne? Pa, uglavnom, ako se govori o bolestima, govori se o virusu zapadnog Nila. Još uvek je malo rano, zato još uvek nisu dovoljno visoke temperature da bi se razvila ta virulentnost i došlo do prenošenja na čoveka. Ni populacija komaraca koji prenose virus zapadnog Nila, a reč je o našim kućnim komarcima, još uvek nije brojna, ona tek kreće. U ovom momentu imamo možda negde odnos 80-20, 80% su rečni komarci, 20% su kuleksi ili ti urbani komarci, polako počinju da se bude i mi radimo monitoring i u narodnom periodu svakako će se nastaviti tretmani koji će biti usmereni na tu vrstu komaraca. Kad već govorimo o narednom periodu, kakve su prognoze, šta očekujemo, da li će ih biti još više ili ne, ili sve to zavisi verovatno od vremenske prilike? Pa sve zavisi od vremenskih prilika, ali ako potraje neko stabilno ili polustabilno vreme, mi računamo da ćemo u dogledno vreme uspeti veći deo te rečne populacije komaraca da rešimo i da se fokusiramo na te urbane komarce i invazivne vrste tigrastog komarca, ali teško je sa sigurnošću bilo šta reći. U svakom slučaju, do narednom periodu ide i novi krug monitoringa, tada ćemo znati tačnije i brojnosti i koji je odnos, koje je populacije komaraca, tako da u narednih 10 dana sigurno će biti još velikih i kombinovanih tretmana. Gde ste rekli, još jednom evo da ponovimo, gde će biti sve tretmani kada je u pitanju Novi Sad i okolinu u narednom periodu?
U narednom periodu, kažem, bit će tamo gde nam pokaže ovaj monitoring da su se probudili ovi urbani komarci. Do tada su uglavnom tretmani fokusirani na zaštitne obale uz Dunav i upravo na te delove gde branimo grad od te migracije iz Koviljsko-Petrovaradinskog rita, iz Beočina, znači taj ovaj deo uz reku Dunav. Kako građani mogu da doprinesu manjem broju komaraca? Kako da vode računa kada su pitaju njihove dvorišta? Kada su u pitanju rečni komarci, građani ne mogu da urade puno i to je ta populacija protiv koje se mi trenutno najviše borimo, ali evo kažem, bude se ti urbani ili kućni komarci, tu mogu stvarno da urade dosta, pre svega za sebe i svoje komšije, a to je da ne gaje komarce u svojim dvorištima, da ne drže nikakve kofe sa vodom, flaše, konzerve, da provere kako im zaptivaju septičke jame koje su isto veliko izvorište komaraca, oluci. Znači sve te i male vodene površine, ako stoje 7 do 10 dana, mogu biti veliki izvor kućnih komaraca. Znači, mi stalno apelujemo na to, znači da ne rade baš dobro posao novosađeni. Evo da još jednom da ih podsjetimo. Hvala vam puno na ovom razgovoru i na svim informacijama. Eto, dakle, ciklonizacija se trudi da otkloni komarce u našem gradu. Vidjet ćemo kako će biti situacija u narednom periodu. Ono što vi, dragi građani, možete, odnosno mi, možemo da učinimo i da pomognemo ciklonizaciji jeste, kao što ste čuli Darija Ćimovića, jeste da ne ostavljamo ni kofe, ni gume sa vodom u našim dvorištima, da to otklanjamo, jer to su najidealnije mesta za razmnožavanje komaraca. Sa rečnim komarcima vidjet ćemo kako ćemo se izboriti. Toliko od nas za uključenje. Hvala ti, Milana, na ovom javljanju. Eto, nadamo se da će biti što pre. Da, leto nam je tek počelo, tako da će borba sa komarcima trajati. A bude ih i na jesen. Bude ih i na jesen. Čak oktobar, novembar, decembar. A bude ih kad misliš da ih nema, kad da nema šanse da ih ima. Da, onda kasna jesen, oni kad se zavuku unutra, pa samo uveče, nevjerovatno, kad krenu, kad ne zuje u kuši. Da, strašno. Ali jednostavno, neko komarci vole, pa vole. Ne znam da si čitao, bilo je skoro tekst istraživanje što tiče krvnih grupa. Omiljena im je nulta. A najmanje idu na akrnu grupu. Tako da, eto, blago vama svima koji imate akrnu grupu. Da, mi sa nultom, šta ćemo? Preživećemo nekako i ovo leto. Pa da, eto.